Dobrodošli u moj novi video. Danas smo opet u Rakovici. Došli smo u Dis da kupimo novi sok Drip i ocenit ćemo. A i kupit ću takis, tako da vidimo se. Ljudi, našli smo Drip. On je super. Tako da nije imao crveni, tako da cijene 200 dinara. Uzet ćemo ga samo još na nađu u pakisu. I pozdrav svima ljudi, evo sad smo se vratili iz Disa. Kupili smo Drip. I nije imalo takisa pa smo uzeli Cheetos. Da. Sad ćemo oceniti zajedno, čak ti skuno je moj Cheetos. Aj ti. Oh. Miris je kao limunada. Isto, samo nekako, da, nisam rekao limun ili meta je u pitanju. Da, stvarno se osjećam. Ovo je preslatko. Ovo je dobro. Dobro, ali mnogo slatko. Ne, čudan je. Da, mnogo je slatko, ukus. Kao pravi, samo još slađi. Nije toliko slađi, ali mnogo je ukus. Čak te vidimo koliko ima šećera. So ima... Ne, dobro. No, ne piše šećer, znači nema. Evo ti doma. Nema. Nema, ćemo srti. Čakaj, ipak limun ili meta. Ovo je koštalo 200 dinara, tako da. Da. Zanimljiv ukus je. Malo su flašice ispucale, ali... Zanimljiv izgled ima. Da, vrati, nekako mi je retardirana flašica, ali... Dobro, ipak. Moraš malo... Da, skoro kao prime. Da, samo još... Pa ne znam da li je slađi ili nije. Nekako mi čudan ukus ima. Kao da nije, brate, sok. Kao da je nešto preslatko. Kao ono kad staviš limun... Ovo jeste, osjeća se i na limun i na limetu. Osjeća se i na limetu, da. Ali, brate, kao da su samo stavili limun, limetu, vodu, brate, i šećera, brate. A ne, ozbiljno, ali boje, ovo je samo... Da, ovo je... Ovo je džotin. Normalno boje. Ovo je džotin, da. Da, nije bilo crvenog. Da, nije bilo crvenog. I da, džota i ovaj muđe su rekli da ovo nije sok. To jeste sok, ali ovo je više voda s ukusom. Ba, vidite sami boju. Boju ovog soka. Nije zelena, providna, brate, kao voda, ali zelena. Da, zelena, ali... Providno, isto vreme. Ali dobro, za 200 dinara šta ima se očekuje? A ima 0,5, ovo je... 0,5, da. Ali što on ima dobar dizajn, kao Drip, kao. Da, zanimljivo. Zanimljivo, sada. Po meni bolje od Prima, a manje košta. Po meni, sljedeći put uzimamo ovaj crveni. Crveni, ako vam vidimo. Crveni, crveni. Ali samo, znate... Opet smo došli u Rakovicu, zato Dis najbliži nam je u Rakovici i to. Inače, ako želite snimate sa mnom slobodno. Dajte si na Instagram njegov, Jovan M. Ne, m.donja.jovan. Zapratite me i na TikToku. Jovan Marjanović, 43 ocika. Tako da, i na YouTube-u, svi bacite like i subscribe. I sad ću ja probam ovo govno. Da, ovo je Cheetos. O, čak, miris. Miris je... Evo ga, sastojci, kukuruz. Čak te vide ljudi. Vidite ljudi, a? Vidite. Ma briga me izdajem. Ma da. Znači ovdje imaju pečurke. Ne. Pečak, kukuruz, ne znam šta, to je to. Ovo ćemo probati. Da, ovo je koštalo 220. Jer bilo vam popust ili ne? Ne. Evo kako izgleda. Kao vrata ono izgleda. Zanimljivo izgleda. Okej. Nije loše. Znači nismo dali ocenu ovome. Po meni ovo je... Meni je šestica. Meni je ovo baš lepa osmica. Cheetos, brate.
Ima neki šmek. Da, dobar. Na među su one, naš ono okrugo. Od sira, ona, pipsi. Beži, bre, maknem ovo. Ljudi, je, probajte vi. Evo vidite kako je. Da, imam 95 grama. Pa. Čovjek mi zalepio smolu, jebim. Nije, sam je, sam je. Lep ukus. Vidite, evo. Evo razlike u švicarskom, brate. Jedan je ovolični. Znači, brate, mali ono tanak. Jedan, brate, ono deblji. Znači, ljudi... Što se mene tiče, ovo je jedna... Jedva smo našli mesto. Sedmica, što se mene tiče. Ti šta kažeš, koja je tvoja ocena? Nemam reći, brate, za ovaj čitos. Mislim da je oče, ali... 8 od 10. Ja sedmica. Moram malo razplažimo. Svi označite muđu i džotu u komentarima. Da, muđa i džota. Ako želite, dođite sa nama. Treći put. Na Instagramu ću da objavim story, da ćemo da dođemo opet i da probamo ako bude bio... Ali ne moram, znači, objavit ću gdje sljedeći put idemo. Znači, ako želite saznati gdje idemo sljedeći put, morate da me zapratite na Instagramu, ponavljam. @donjacrtajovan, tako da... Slika Haalanda, fudbaler, na stolici. Ja samo da vidim kako se ja zovem, ne znam. Mislim da je nešto Filip, i njega da, zapratite. Da, na YouTube-u, TikTok-u, čemu. Na Instagramu, evo kako. Brate, obrnuto je Filip, čekaj. Da, obrnuto. Filip, p, 4p, tačka 1503. Znači, koga zaprati, dobija pozdrav u sljedećem videu. Tako da, ko nas zaprati na TikToku. Ovo je, brate, dobro, brate, dobro. Na TikToku, Ferks 0173. YouTube. Znači, link će biti u opisu. Svi zapratite YouTube, TikTok, sve. Moj njelo. Stvarno nemam reći. Oj, Miros. Htio sam takis, brata, ali... Mislim da bi... Sljedeći put ljudi u videu ide takis, može? Da li da im kažem, brate, da idemo sljedeći put? Pa nije. Ljudi, ne znam da li će on biti u sljedećem videu. Ne znam. Jer mislim da neću biti ovdje u Beogradu, tako da sljedeći video će biti najverovatnije na Kopaoniku ili tako negdje, tako da stvarno nemam reći. Čitos, brate, stvarno mi znam. Lepo je vreme, taj man, danas. Malo je oblačno, ali... Vratno će pasti kiša. Ali... Stvarno dobro. Nemam reći. Ljudi, nastavljamo sa jelom. Sad zaboravio sam na najbolje youtubera. Veliki pozdrav za Dextroka. Dextrok znači... Moj drug, veliki pozdrav za njega, Viktor Kulačević. Da, on voli Dextrok, on je njegov najveći fan. Njemu je idol Dextrok, tako da nemojte da ga suđujete, ipak dečko voli. Još imam autizam. Ja sam već ovo probao, ali ajde još jednom da probamo. Ja nisam ništa probao. Znači, otvorit ćemo... Croissant. Dečko, ne znam croissant, otvrlo. Brate, mali je. Mali, ko moj. Ovako je, brate, mali. Znači, vidite, mali je, brate, ko ovako. Srednjaka. Ko glava, na primjer. Šta ću prepolujem na pola? Topi se. Drži, izvolite. Ljudi, izvinite, imali smo mali poteškoće sa kamerom.
Pa kruasan? Meni je bolje 7 days, realno. Pa naravno. Hoćem za ovo. 6,5 iskro. Meni 4. Ovo nije baš dobro čokolada, ovo je kakao. Pa da, pa jesi. Više ljudi kakao. Znači, pogledajte kako on je. Uredili su 100 grama. Ovo je mlečna šokolada, naravno. Na pačku sam ukrenuo. Nisam teo lešnik, ne znam što, ali ajde. Sad će otvorimo, vidimo šta imamo. Čaj da vi vidite. Znači, ne znam da otvorim, brate. Pade nešto, pade nešto, pade. Ovo će pada sve, jer. Ne može čaj da otvori. O, brate, malo ovde lepe, lepkom, brate. O, brate. Da, to. A dobro. Čokoladu otvorili smo. Neki lepak na sred čokolade, ali nema veze. Pa evo, ovako o, izgleda. O, šta je to? Ja sam ovo jeo, tako da znam. Ovo je dobro. Znači, ovako odlomite. On je jeo, pa znam, ima iskustva. Znači, uzmete ovako i kao, to ti je kao neki dijamant. To lomiš. Čekaj. O, evo ga. Evo ga. Ne, drži. Oh my god, da je to što me mami, ne tu jebem te ustima. Znači to je kao dijamant, vid. Da, uđe se mi malo dijamanta. Evo te. A što nisi lepo, nisi lepo odlomio? Izvini, druže. Čokolada, to čokolada, dobro je. Ovo je obična čokolada, da. Ajde ga snimi. Sam ja onaj kut 3. A ovo je mre, al... Ne to, be. Da, ne, mi stvarno si mi. Ne, ovo mi se ne sviđa. Šta, čokolada? Čokolada je dobra, već šta mi pali. Ja nisam od kakao. 100% kakao. Ne. Nije. Isto četvorka. To jest, ono je... Krasan je sad petica. Sad ne znam. Kako neko može jede u čokoladu? Sedam i pusti. Ne znam, gde ćemo sad da nosim u čokoladu? Ti nosiš. To ja. Čokolada 7,5, brate. Dobro je. Krasin je bolji. Šta pričaš? Ja ti kažem. Lepa tekstura. Da, tekstura je lepa. Nemojte me osuđujete zato da držim čokoladu rukama. Čiste su mi ruke. Da. Tipo je pare, pa su mi se počistile. Da. Meni su. Ljudi, mi ćemo ovo da dovršimo. Mi ćemo ovo da dovršimo. A mislim, vidimo kad budemo na žetonima. Pus! Ne, ne idem. Ljudi, stigli smo ovde na žetone, tako da. Ja s njim ovdje. Ja, mama. Imam ukupno 3 puta. Ja ću napravi jednu. Ljudi, znači... Ne možem to što. Mislim da bi trebao u žensku rutku.
ljudi, ljudi Zeka. Sad ću ja jednom da pokušam. Zeka, ovo ide vama. Napišite u komentarima. Da li želite? Ko napiše Zeku u komentarima dobija ga. Give it. Da. Evo ga. Da vidimo. I naravno da me se zajeba čovek. Ovo je namešteno. Mislim, ja ona je ustala. Ali namešteno. Dobro, ljudi, vidimo sledeće video. Tu je Zeka. Pozdrav.